Dragi rakovi, dobrodošli. Nedelja pred nama je za vas, dragi moji, jako lepa i povoljna. Ova nedelja vam donosi neku novu radost. Može se dogoditi da osoba neka uđe sada u vaš život koja deluje vrlo blagotvorno na vas. Tu osobu možda već i poznajete, ali uticaj neki blagotvoran od strane druge osobe sada biva jako dobar za vas. Neko utiče izuzetno dobro na vas i pogotovo u smislu da vam može pomoći da se neke situacije koje su oko vas raščiste na neki način. Također, može biti ovako vrlo jako sada jaka aktivnost vaših anđela čuvara, tako da možete sada osjetiti prisustvo i te neke više sile u vašem životu. Možete imati više onih događaja koji su usinhronizovani, tipa vidite određeni niz brojeva ili nailazite na neke simbolične sitne predmete koje imaju značenje neko za vas, čime vam daju, da kažem, te više sile, znak da su tu oko vas i da vas čuvaju od nekih nedaća i da rade na, da kažem, otklanjanju nekih neprijatnosti prije nego što te neprijatnosti uopšte i dođu do vas. Ovako, još neka porukica za vas, dragi rakovi. Ovako, imate veliku sposobnost da prodrete u suštinu, srž neke situacije, nekog problema, čije rešavanje biva vrlo ovako uspešno za vas. Znači, možete čak vi nekome pomoći time što ćete onako jasno sagledati neka dešavanja i pronaći tačno u čemu je problem i šta treba uraditi da se taj problem otkloni. Ova nedelja vam može doneti neko udvaranje, neke reči ljubavi, neko će želeti da vam se približi, da bude vrlo blizak sa vama. Možete čak dobiti neke neočekivane goste. Oj, da. Ovako. Na poslu ste vrlo uspešni i dobit ćete neku prijatnu vest na vašem radnom mestu. Možete dobiti čak i neki poklon. Neka nova faza koju vi započinjete sada, ovako, ovo je stavljanje tačke na neko, na neku dosadašnju aktivnost, na nešto što ste izgradili, što vam je donosilo veliku sreću. Međutim, vi ste sada spremni za nove projekte, za nove faze, za nešto potpuno novo što treba da uđe u vaš život. Znači, ovo je pripremna faza, ona predskok neki unapred veliki. I kažem, vi samo čekate pravi trenutak kada vi osjetite tu neku spremnost. To može da bude ove nedelje ili vrlo brzo. Kad budete vi ono, imali taj osjećaj da ste potpuno spremni za, za skok u nešto novo, vi ćete to tada i učiniti. Ali bukvalno jedna nova faza jeste sada pred vama. Otvara se bukvalno ovih dana. Neki od vas će dobiti ovako lepu vest u vašoj porodici. Recimo, ako imate rođaku koja ima dete, ta rođaka može sada rešiti da dođe da vas poseti, na primjer, ili će vam dati neku lepu vest. Snajka, na primjer, neka. Naravno, to ako se odnosi na vašu situaciju. Ovako, poslovno ste vrlo sretni i uspešni. Dobijate neku veliku satisfakciju, neku nagradu na poslu također. Ukoliko ste domaćica pa ne radite vi, vaš suprug će imati neki poslovni uspeh koji će lepo uticati i na vas. Dobit ćete poklon od osobe koja, sa kojom imate veliku razliku u godinama. Dobit ćete vest koja je tačna, koja će vam, da kažem, otvoriti put nekog uspeha i zadovoljstva. Tako da, sve u svemu, vrlo interesantna nedelja pred vama, dragi rakovi.
Nedelja koja sa sobom može da nosi dosta nekih događanja i dosta toga će se odvijati onako i daleko od vaših očiju. Znači, to je ona priča s početka da neko ima baš blagotvorni i neki veliki uticaj na vas. Znači, energetski se nešto otklanja od vas. Znači, neki problemi koji vi možda i znate za njih, možda i ne znate za njih, ali svejedno neki problemi se rešavaju. Neke prepreke se sklanjaju sa vašeg puta. Znači, imate tu neku veliku moćnu zaštitu koja bukvalno radi sada za vas. Tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste ogledali video. Želim vam svako dobro.